Dobro večer, evo ga, Šarenko Maček na Zsku. Došli smo da ga obiđemo, tu je pašteta, jogurt, tražimo onu tigrastu Šarenku i da im damo nešto da pojedu. Veče, kasno veče. Ali to nama ništa ne predstavlja nikakvi problem. Jedi, to je to. To je, ljudi, samo to. Nema, jel? Jo, kada da, sam te spavao tamo, znaš. Aha. Ona spavao ovdje, tu ima i kosačnje, tu na njih spavao. I zimi tu, tako rekao, trimpo da tu spava. Dala sam joj friskasa i dala sam joj, to ona jede. A odneći ovo, što bude sad? Evo, ljudi, vidite. Paštete, paštete. Jogurt. Salamiške i to je to. To je to, ljudi. Oni ozni izdručiti tamo, pa će ono to polizati. On je jutro slepo doručkovao, znaš. A? On je i Šarenko, ovaj drugi, oni su doručkovali tamo i dosta salame i granula. I evo, sad se malo osveži sa jogurtom. Ljudi, to je to, da jedan čupa art, evo vidite. Mi smo ajmo aktivni. Ajmo se odruči, tek na sadu, hoćeš? Dobro. Ajmo tamo na Kinje, na onaj ne. Evo, ljudi, toliko pozdrav. Dejan Čupa Art, ovo, subscribeujte, lajkujte, šerujte, delite i tako pomagajte rad ovog kanala. Veliki pozdrav, Dejan Čupa Art.